Skoro pred svaku novu godinu i Božić budemo uznemiravani na ulicama od petardi koje najčešće bacaju i pale maloletnici radi neke njihove zabave od koje mogu da nastradaju oni sami, ali i mi prolaznici. Do sada se prodaja obično vršila kod nekih uličnih prodavaca ili na ponekoj tezgi na pijaci, a mi smo danas došli na zelenu pijacu u Šidu da proverimo da li ovde možete kupiti petarde. Dobar dan, da li kod vas ima da se kupi petard? Ne. Hvala. Da li kod vas ima da se kupi petard? Ne, nema nigde na pijaci petard. Dobar dan, da li kod vas mogu da se kupi petard? Ne. Hvala. Na Šidskoj zelenoj pijaci ni kod jednog prodavca ne možete kupiti petarde. U Šidu postoje dve legalne prodavnice za prodaju pirotehničkih sredstava. Na vratima i jedne i druge piše da je strogo zabranjena prodaja licima mlađim od 18 godina. A mi ćemo ući malo unutra da čujemo kakve su cene i šta se tu sve može kupiti. Da li ima nešto u vašoj radnji što ipak mogu da kupe maloletna lica, odnosno mlađi od 18 godina? Naravno da ima, postoje na primer dečiji vulkančići, postoje mini bum petardice ovako, koje samo bacite dole na pod, one znači nemaju nikako da je opasno za decu, ne znam, imamo leptiriće ovako isto da se zapale, paketiće za, baš za malu decu i tako, ima. Za koje potrebe ljudi najčešće pazare u vašoj radnji? Pa pazare za, sad za ove novogodišnje praznike, za božićne, za privatne rođendane u svojim dvorištima gde su bezbedni, jel? I tako. A koliko košta je jedna kutija petardi? Pa košta, sve zavisi, ima od 150, 160 dinara i tako. Koliko su svetleće rakete? Svetleće rakete, pa imamo, sve zavisi, oko 400 dinara dođu, 600, tako. Imamo rimske sveće, što su isto dosta povoljne i bezbedne za decu, isto može, evo ovako, da vam pokažemo. To je isto onako, za decu, baš bezbedno i nema, u ruci može da se drži slobodno. Interesantan podatak za obe radnje je da one rade vrlo kratko u toku godine, otvaraju se polovinom decembra, a zatvaraju polovinom januara naredne godine. Članom 17 novog zakona o javnom redu i miru, koji je usvojen u Skupštini Srbije u martu mesecu ove godine, predviđene su kazne za one koji paljenjem pirotehničkih sredstava budu narušavali javni red i mir ili ugrožavali sigurnost građana, da će se kazniti novčanom kaznom od 50 do 100.000 dinara ili radom u javnom interesu od 40 do 120 časova. Apel građanima da upotrebom pirotehničkih sredstava ne remete javni red i mir i sigurnost građana uputio je i načelnik policijske uprave Sremska Mitrovica Đuro Mandić na nedavno održanoj konferenciji za novinare. I ovom prilikom, a u sklopu nastupajućih praznika i neke tradicije izvitoperene u našem narodu da se u te dane ne zbacaju petarde, puca iz vatrog oružja i tome slično, koristim još jednom priliku da putem vas pošaljemo jednu jasnu poruku svi zajedno građanima da se u nastupajućim praznicima daleko bolje i bezbednije mogu veseliti na mnoge drugačije načine nego pucanjem iz petardi, iz prangija, da ne kažemo iz vatrenog oružja. Ponovo upozoravam, svaki neodgovorni vlasnik oružja koji ispali metak u vis, to zrno u jednom trenutku mora da padne na zemlju i u toj situaciji može da povredi nekoga. Iskreno se nadamo da će novi pooštren zakon o javnom redu i miru uroditi svojim plodom. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Tatjana Pejić.